Glumac! Jo, šta je? Imaš posetu. Jel? Da. Dobro si se setio više, čekićam te ovde 2 meseca. Jesi doneo? Normalno da sam ti donao, ima robe koliko hoćeš i stalno stiže nova, najbolje na tržištu. Lokalna priča. Ili domaća radinost, ili naše prevode. Glumac! Šefe, ko uzme noćnu, može li da bira film? Plati jednom, gledaj ceo mesec. Apolon je tamo gde si ti. Od sada dostupan i na Smart TV uređajima. A što niste i neku pomoranđu uzeli?